Poštovani građani Republike Srbije, ovo je dnevna konferencija za medije, odnosno dnevno obraćanje poslanika Dosta je bilo iz Narodne skupštine Republike Srbije. Danas je 22. dan od protivustavnog suspendovanja Narodne skupštine i praktično izvršenog državnog udara gde je jedan čovek na sebe preuzeo sve nadležnosti skupštine i donosi odluke kako mu padne na pamet. Danas smo, je i takođe 6. april, to je 79 godina od bombardovanja Beograda. Danas je vlast, odnosno sinoć kasno, a to je objavio Blic, koji je inače u nemačkom vlasništvu, je objavio vest da grad Beograd baš na današnji dan, 6. april, odaje poštu, odnosno solidarnost sa Nemačkom u njenoj borbi protiv virusa. Zašto baš 6. april? Kako ni jedna druga zemlja? Zašto ne Španija? Zašto ne Francuska? Ujedinjeno Kraljevstvo? Amerika? Zašto baš Nemačka? Ovo nas podsjeća na sličnu situaciju koju smo imali kod proboja Solunskog fronta 2018. godine, kada vlast, a ni opozicija, moram da podvučem, nisu hteli da podrže Dosta je bilo u tome da barem imamo svečanu sednicu Skupštine na kojoj bi odali počast našim precima. Zbog čega se ovo radi? Ovo izgleda kao da kolonizovani u stvari pokazuje svoju pokornost kolonizatoru. Balkan je kolonizovala Nemačka i koristi nas kao izvor jeftine radne snage za svoju industriju. Ovo je skandalozna stvar i uputit ćemo i pismo, odnosno zahtev i pitanje poslanika zašto se vlast odlučila za ovakav skandalozan potez. Na dan 6. aprila 1941. godine Beograd je bukvalno sravnjen sa zemljom. Kao i za NATO bombardovanje, ovo nikada nećemo zaboraviti. Poruka glasačima SNS-a, preci vam se prevrću u grobovima. Sram vas bilo šta podržavate. Danas je takođe ponedeljak nakon ovog policijskog časa koji je trajao od subote do ponedeljka, potpuno nerazumnog policijskog časa koji je protivustavno uveden. Građani prate već društvene mreže i mogu lako da provere da u svim zemljama Evrope građani normalno šetaju tokom vikenda, vlasti im šalju poruke da treba da izađu na sunce, da je to najbolji način da razviju imunitet, to je najbolji način da ojačaju organizam u borbi protiv virusa. Naša vlast radi obratno, pošto im očigledno jedini interes politički, kako da iskoriste pandemiju straha koju su kreirali, ne virusa, straha i histerije, koju maltretiraju građane Srbije. Poruka za sve građane, ovaj virus jeste još uvek nepoznata stvar, i treba nam oprez, treba da se pazimo, niko ne želi da bude zaražen od bilo kog virusa, ima ih preko stotinu koji izazivaju razne prehlade i grip, i da, koronavirus, ova najnovija mutacija, jeste jedan od virusa koji izaziva prehladu, ono što ne znamo je koliko jeste ili nije opasniji od drugih. Pa pošto postoje indicije da jeste opasniji, onda treba više da se čuvamo. Treba građani takođe da malo pogledaju izveštaje o tome ko oboleva od ovog virusa i ko ima teške posledice. Ako pogledate statistike za sve, da podvučem bukvalno sve zemlje sveta, oko 95% građana u proseku ima blage simptome ili uopšte nema simptome. Ovaj virus jeste izgleda opasan za 5% starijih i bolesnih, oni koji imaju druga oboljenja i ovaj virus ubrzava, odnosno pomaže tim njihovim bolestima i oni ne mogu sa njima da se izbore. Tu se nalazi opasnost, zato i treba zaštititi stare i bolesne i oni trebaju da budu što više izolovani i da se što manje kreću, ali to ne znači da i oni treba da budu u kućnom pritvoru. Niko u državi ne treba da bude u kućnom pritvoru. Posledica ove nerazumne politike vlasti koja zloupotrebljava strah građana od virusa da bi praktično izvršila državni udar, uvela diktaturu i maltretirala građane preko konferencija za medije i time sejala strah,
je da znači, taj izgovor treba da stavimo po strani i treba da se okrenemo činjenicama i da smanjimo taj strah, pošto nam nije potreban. Šta će biti rezultat ovih nerazumnih mera? Biće uništenje domaće privrede. Ne cele privrede, da podvučem, domaće privrede. Malih i srednjih preduzeća, porodičnih firmi, poljoprivrednih gazdinstava i preduzetnika. Taj deo, najveći sektor naše ekonomije, će biti uništen ovim suludim merama vlasti, za koje ne postoji nikakva potreba. Ko će profitirati od ovoga? Profitiraće banke i velike korporacije. Ovaj odgovor na virus je potpuno nerazuman i valja ga pod hitno prekinuti. Treba nam nova politika, zdrava politika. Ni jedna zemlja na svetu ne zatvara svoje građane na ovakav način u kućni pritvor. Postoje određena krizna područja gde je to urađeno, ali nigde na ovakav način. Građani moraju da se ohrabre i da dignu svoj glas. Moramo da ustanemo u zaštitu ustavnog poretka, jer kad to ne uradite, onda dobijete zastrašivanje od raznih SZO nadrilekara, kao što je Predrag Kon, koji bukvalno svakodnevno zastrašuje naciju i menja svoje iskaze svako malo, što nam jasno govori da ne zna o čemu govori. Poslanici DJB nisu lekari. Političari ne mogu da budu sve profesije. Šta je posao političara? Da sluša, recimo u ovom slučaju lekare, različite lekare, i posao političara je da procene koji lekari govore ono što je istina i ono što su činjenice, a koji lekari služe nekim drugim interesima. Lekari koji su vezani sa Svetskom zdravstvenom organizacijom ne štite zdravlje nacije. Oni štite profit farmaceutske industrije. Ima veliki broj lekara svuda na svetu koji se sve više javljaju. Naravno, nikada preko globalnih medija kao što je CNN, uvek sada isključivo preko društvenih mreža i hvala Bogu imamo društvene mreže tako da ljudi mogu da dobiju tu informaciju. Šta rade DJB poslanici? Pa mi procenjujemo ko govori istinu i znamo na koga da se oslonimo. Zbog toga i šaljemo ove poruke. Nismo mi smislili to šta se dešava sa virusom, kakav je virus, niti bilo šta u vezi toga. Šta govore ti lekari? Pa govore da virusi sami po sebi postoje svuda oko nas, postoje u nama. Ima ih mnogo više u našim telima nego ćelija. Ima mnogo bakterija u našim telima više nego ćelija. Šta dovodi do bolesti? Pa kada vam je kompromitovan imuni sistem. Kako dolazi do kompromitovanja imunog sistema? Pa tu su razni faktori, od stila života, zagađenja čovekove okoline koja truje ljude, različitih drugih zagađenja, nezdravog života, loše ishrane, stresa. Ovo su stvari koje obaraju imuni sistem i onda bolesti se lakše razvijaju. Mi treba da radimo na zdravlju nacije. Pametni lekari vam ovo govore. Tako da nemojte da slušate poslanike DJB, poslušajte šta vam govori struka i pokušajte sami da procenite ko vam govori istinu, a ko vas obmanjuje. Ovaj virus nije toliko strašan kao što to govore svi mediji, naša vlast, a i mnoge vlasti u svetu. Histerija u svetu polako pada. Kod nas, autokrata na vlasti, koji je protivustavno preuzeo nadležnosti Skupštine, pokušava da ih pojača. DJB je pokrenuo peticiju protiv ovog suludog 24-časovnog policijskog časa, pozivamo vas da potpišete peticiju. Za sve oni koji kažu, ma peticije nemaju veze, one ništa neće promeniti, razmislite malo. Kada bi peticiju potpisalo milion građana, šta mislite, da li bi to nešto promenilo? Prema tome, umesto da budete negativni prema ovome, širite istinu u krugu svojih prijatelja, ljudi koji poznajete, širite i preko društvenih mreža. Nama su potrebni odgovorni i trezveni ljudi u vreme krize. Ljudi koji razmišljaju čistog uma, koji se bave činjenicama i koji koriste razum i ne dižu paniku i histeriju. Velika je neodgovornost opozicionih političkih opcija i 242 poslanika Narodne skupštine Republike Srbije koji se nisu pridružili
osam poslanika koji su tražili hitno vraćanje ustavni poredak, ustavni okvir Republike Srbije i zakazivanje sednice Skupštine. Kad to uradite, ne mogu više razni konovi, kineski, nazovi stručnjaci, da nas plaše preko malih ekrana. Skupština mora da vrati nazad svoju nadležnost i da na taj način zaštiti građanu i pre svega privredu. A što se tiče male privrede, domaćih, malih i srednjih preduzeća, poljoprivrednika i preduzetnika, obratite pažnju. Ove mere su namenjene da unište vas. Jer ekonomska politika vlasti i prethodne vlasti i ove sada vlasti je uništenje domaće privrede, uništenje vas. Jer njima vi ne trebate, njima trebaju velike korporacije, banke i to da one praktično preuzmu kompletno tržište i da postanemo kolonija jeftine radne snage. Na taj način najbolje će vlast sebe cementirati na vlasti za dugi niz godina. Ovo su teška vremena, opasna vremena po Srbiju. Pozivam vas sve da razmislite malo i da ustanete protiv uništavanja Srbije. Ja bih pozvao medije da postave pitanje, međutim, niko od medija nije došao. Kao i svaki put, obično treba da dođe neki od poželjnih poslanika koji neće pričati o povredi Ustava, bez obzira da se radi o vlasti i opoziciji, da bi se mediji pojavili i nešto o ovome izvestili. Na sreću imamo društvene mreže, zato gledajte nas. Svaki dan smo u Skupštini. Srpska narodna skupština je jedini parlament u svetu koji ne zaseda u vreme krize. Hvala.